Vaša najveća želja za 2025. godinu? Vi? Dobro. Zdravo. Koja je vaša želja za 2025? Da bude sve bolje i bolje. Dobro, hvala. I da ne bude ratova. Hvala, daće Bog. Hvala. Da Ajde razmisli. nemam više stresa oko škole. Da nemaš stresa. Želim ti sreću, hvala. Koja je tvoja želja za 2025. godinu? Da li će ovo moj momak gledati? Da se Pa ne udam. znam. Hvala ti puno i želim ti sreću da se ispuni želja. Ćao. Pa da moja beba bude u redu i da sve bude kako treba. Pa recimo da osnovim svoj biznis i završim te Lijepa svoje želja. planove. Želim ti sreću, hvala. Hvala i tebi isto. Hvala, čao. Koja je vaša želja za 2025. godinu? Više puno para. Dobro? Više zdravlja. Više zdravlja. Hvala vam puno. Mi ništa ne želimo. Dobro. Vaša želja za 2025. godinu? Da nam bude bolja. Želja za 2025. godinu? Nemam želja, Baš nijedno. zaista nemam. Dobro. Hvala vam svakako, prijatno. Da nađem dobrog momka. Dobro, želim ti sreću i hvala na odgovoru. Ćao. Da Partizan bude šampion i da oslobode generala. To, brate. Vaša želja za 2025. godinu? Puno zdravlja svakom, pa i meni. Važi, hvala vam. Ćao. Želja za sljedeću godinu? Želja za sljedeću godinu? Puno para. Puno para, dobro. Sličnu želju imam. Isto puno para. Dobro, želim sreću, hvala. Omlade da budete dobri, nemojte se tući, nemojte droge upotrebljavati, budite dobri, primjer. Nadam se da će vas poslušati ljudi koji budu gledali. Vidite, meni je 88 godina, ali ja sam život takav fin. Da položimo anatomiju. Anatomiju, želim ti sreću. Matematiku. Matematika. Anatomiju. Anatomija isto. Hvala vam na odgovor i želim sreću. Ćao. Da izvučem tricu. Iz Na kraju čega? godine. Iz čega? Ukupno. Iz matematike. Želim ti sreću, hvala. Da položim matematiku. Želim ti sreću. Tvoja? Isto, da položim matematiku makar 2 ispita. Da prođemo matematiku. Opet matematika, ovo je 4. ili 5. odgovor. Tvoja? Da ne nađem momka. Da ne nađeš? Da. Zašto da ne nađeš? Pa tako je, to ljepše mi je. Da završimo drugi razred medicinski. Dobro, tvoja? Isto. Dobro, želim vam sreću, hvala. Ćao. Ne očekujem ništa pretjerano. Ništa pretim, dobro, skromno. Da ne padnem anatomiju. Dobro, želim ti puno sreće, hvala, ćao. Ćao, cure. Vaša najveća želja za sljedeću godinu? Da budem zaposlena. Da nađem novi posao. Novi posao, ime treba novi posao. Hvala vam puno na odgovoru. Hvala puno, hvala. Ćao. Ćao, cure. A evo, ako svi zajedno, niste zajedno, ali ajde. Jedno pitanje. Želja neka najveća za sljedeću godinu? Pa zdravlje prije svega. Zdravlje, dobro. Koncert Taylor Swift. Pa i zdravlje, da. Zdravlje, dobro. Hvala vam puno. Ćao. Moje želje su uvijek bile skromne. Dobro. Sve i svega. Dobro, Odmah, najskromnije. nema najskromnije, znači nema čekanja. Naravno ništa zezam se, naravno uvijek samo da smo živi, zdravi, veseli, nasmijani. To je ono što nam fali. Jeste. To je narod izgubio, ali nadamo se da će se nekako to ponovo povratiti. Hoće. Hvala ti puno. Tako da, molim, Hvala. živjeli. Koje su vaše želje za 2025. godinu? Izvinjam se, ja kasnim. Sve najbolje. Dobro, hvala. Da budem sa momkom, znači veza na daljinu tako. Da se Veza na sastanemo. daljinu? Da. Dobro, zanimljiva želja. Hvala ti puno i želim ti sreću. Nema na čemu. Ćao. Hvala. Za 2025. godinu, ne znam, da budem uspješna Dobro, i da ostvarim svoje snove. dobro. Želim ti sreću i hvala na odgovoru. Hvala. Ćao. Da završi 24. što prije, da malo ozdravi ruka. Istu želju imam, hvala ti puno, ćao. Krenem trenirati da budem u tome, Da kreneš trenirati, šta? da, teretana nešto, ne znam. Teretana, dobro. Ne znam. Ćao. Koja je tvoja želja za 2025. godinu? Želja naravno zdravlje, ljubav i sreća, to je najbitnije. Dobro, hvala ti puno na odgovoru. Pa nemam neke specijalne. Ništa. Više zdravlje i možda neko putovanje. Dobro. I moja želja putovanje, hvala ti puno. Šta Zdravlje. biste voljeli? Zdravlje. Dobro. Sreća, to je to sreća. Mir, suživot, ništa drugo. Da ne umremo od alkohola. Mir u svijetu. Hvala. Joj, samo zdravlje. Zdravi, dobro. I da ne bude rata. Da će Bog, hvala vam Jer puno. ovo sve Nećemo. drugo ide onako kako mora.
Koja je vaša želja za 2025. godinu? Da završim srednju i upišem fakultet. Dobro. Pa nemamo nikakve pretjerane nego da završimo fakultet, to nam je na prvom mjestu. Dobro, tvoja? I da budemo svi živi i zdravi. Dobro, hvala vam puno, sve najbolje. Da budemo živi i zdravi, najbitnije. Jeste, važno. Sreće, para, ljubav i svega onda, sve ostalo može Jeste. biti. Samo zdravlja, sve drugo je sporedno. Hvala vam puno. Hvala vama. Ćao cure, želja za sljedeću godinu. Ajde kaži. Šta to kriješ? Šta to kriješ? Da budemo zdravi. Dobro. sve najbolje. Ti? Dobro, hvala vam, prijatno. Koja je vaša želja za 2025. godinu, neka najveća? Zdravlje i sloboda. Hvala. Da postane profesionalni borac. Da budemo zdravi, to je jedina želja. Dobro, lijepa želja. Hvala ti nam. Para, zdravlja i sreće. Lijepa želja, realno. Tvoja? Isto zdravlja, sreća i... Dobro, tvoja? Dobro, hvala vam puno, čao. Ćao. Da budem živ i zdrav, to je. Dobro, hvala vam i nadam se da će biti tako. Imam godina, šta ću? Važi. Hvala vam i nadam se da će zaista biti tako, sve najbolje. Hvala i vam. Pa da budemo svi živi i zdravi, stari. Da se oženiš? Srećno. Ne znam što da vam kažem. Da ne bude gore. Dobro, hvala. Da imam puno para. Dobro. Isto. Dobro. Isto. Dobro, želim vam sreću, hvala. Samo zdravlje. Samo zdravlje. Samo zdravlje. Aj, neki Slažem se s zanimljiv kolegom, odgovor. zdravlje, ali i puno para. Jer to je kako se zove, sigurno želja koju svi mi želimo. Ali niko neće da kaže. Niko neće, da. puno para. Para, manje više, ali opet zdravlje je najbitnije. Zdravlje Nije i pare. sve ni u novcu, ima nešto i u parama, kako kaže narod. Hvala vam puno na odgovoru, sve najbolje. Ćao. Pa možda eto da se renoviraju škole, javne ustanove i tako to. Dobro, Zato što eto tiče se Banja Luke da ne bi sad ulazili u moju privatnost. dobro. Lijepa želja. Hvala ti puno. Ćao. Sretno. Ćao. Da ti političari koji nas vode ka boljitku i boljem stanju i u privredi i u svemu, a ne da se stalno sukobljavaju između sebe i čine probleme. Jeste, upravo ste. Hvala vam puno na odgovoru. Ćao cure, vaša želja za 2025. godinu. Ajde, nije teško pitanje. Koja je vaša želja za 2025. godinu? Dobro. Vaša želja za sljedeću godinu? Ništa. Baš ništa. Dobro.